U sportsko-rekreativnom centru Petnica na bazenima valjevci su primetili promene. Naime, spasioci nisu valjevci koje svi dobro poznajemo i koji već godinama rade. O bezbednosti na valjevskim bazenima ovog leta staraće se većinom momci iz Beograda. Naime, od 2014. godine Valis nema zakonsku mogućnost da sezonski zaposli radnike, nego ih obezbeđuje putem javne nabavke gde na tenderu posao dobija određena firma. Zakoni tržišta su takvi. Mi smo raspisali tender na kome je posao dobila firma sa najpovoljnijom ponudom. Ove godine reč je o firmi iz Beograda, kaže direktor Valisa objašnjavajući novonastalu situaciju koja je izazvala različite reakcije u gradskoj javnosti. Došli smo u tu situaciju, posle toliko godina pojavili su se ljudi iz Beograda, znači organizacija Spasioci na vodi koji su se javili na tender koji je bio raspisan. Naravno potpuno legitimno sa svim ovim, da kažem, kapacitetom, znači ispunili su sve uslove i bili su za određenu sumu, dakle negde preko skoro 400.000 jeftiniji nego da kažemo spasioci iz Valjeva. Imali smo neku predstavu da su to ljudi koji se prosto angažuju sezonski da rade. Ne, pazite, ne sezonski. Ne možete angažovati već od 2014. godine sezonski nikoga zato što znate da imate onu zabranu zapošljavanja i možete 10%. Nama po novom pravilniku o bazenima generalno treba više spasioca nego prethodnih godina. Znate. I sad ekipa koja radi u nekoj rotaciji treba da ima njih minimum 10. Naravno, naši momci iz Valjeva su završili svi obuku, obnovili svoje licence, mi smo im tu pomogli ove godine, bukvalno da im pomognemo i u organizaciji sve. Došao je tender, došli su ljudi iz Beograda, znači potpuno sa svim ovim čistim i legalnim papirima. Naravno, rade po Beogradu, mi smo se informisali i kod Crvenog krsta i kod ljudi koji poznaju, to su momci, to je organizacija Spasioci na vodu, koji rade, Dunav, Sava, Ada, bazeni po Beogradu, bazeni po unutrašnjosti. U 99% slučajeva, kada pobede na tenderu unutrašnjosti, oni angažuju prvenstveno momke iz tog grada koji imaju licence, koji imaju te uverenja, da li je to izdao Crveni krst, da li druge organizacije koje se bave izdavanjem, koje su sertifikovane za to, oni sa njima postižu dogovor, jer im je naravno lakše nego da recimo neke svoje ljude iz Beograda povlače, možda i jeftinije. 99% slučajeva, taj 1% je Valjevo. Nažalost, uz lično angažovanje i sve prethodnih dana, ne mogu da kažem da je to poraz, ali jednostavno nismo uspeli da ih približimo. Beograđani su nudili jednu cenu, Valjevci su tražili drugu, onda su Beograđani pristali na jednu cenu koja je blizu Valjevaca. Nažalost, naši momci to nisu prihvatili uz moje lično ubeđivanje, ipak ste vi tu, ipak ste vi iz Valjeva. Pa onda kad su shvatili, bojim se juče već da je bilo kasno, da su se ovi momci dobro organizovali, da, kako sam ja čuo, nisu iznajmili stan negde u Kolubari, već neku kuću u Petnici, su tražili za te ljude koje dolaze i koji će raditi tokom celog leta. Da ne bude da i mi plaćamo nešto, ne, oni su kod nas plaćeni po satu. Mi ne plaćamo ni stan, ni hranu, niti smo ikad ikome to plaćali. Eto, pošto se video sam i čuo, pošto ja nisam aktivan na društvenim mrežama i nemam profil ni na Facebooku ni na Instagramu, ali su mi moji prijatelji i drugari rekli da se razno razne priče provlače. Ne. Jednostavno, oni su momci dobili na tenderu, imaju sve uslove, ispunili su sve uslove na tenderu, imali su nižu cenu i eto, to je to. Bilo je prostora, nije bilo nekog razuma u datom momentu. Bilo je prostora zaista da se tu napravi jedna dobra priča, da možda čak i svi ti naši spasioci uđu u tu njihovu neku organizaciju i ne samo da rade u Valju, možda rade negde na drugoj strani. Ne kažem da je to priča završena, ima tu još prostora, trudit ćemo se i mi. Meni je žao tih momaka, oni su, ja ih smatram kao naše, oni su tu godinama, verujte, godinama. I meni je zaista lično žao i poslovno i privatno i kako god hoćete. Svi su to momci koji su tu kod nas i u plivačkom klubu i u vaterpolo klubovima i ok. Sjajni momci. Ali eto, da kažemo, zakon tržišta i to je to. I koliko je sad Valis odvojio ove sezone za te usluge i koliko ste uštedili u odnosu na prethodne godine?
imam podatak od prethodne godine, ali njihova neka cena je bila negde 2.400.000, dakle negde preko 6.000 sati. Uglavnom, znači njih treba da bude maksimalno do šestorica, u zavisnosti od vremena, to ćemo videti, ima šef ili koordinator i plus još 5 spasilaca, naravno sve zavisi od vremena, kad bude neko kišno vreme ili loš dan, naravno neće njih biti, ali uglavnom, generalno dvojica uvek moraju biti, znate, pravilniku, nebitno da li je jedan ili dva kupača, dvojica moraju biti spasilaca na olimpijskom bazenu. I više nemamo neke svoje redare koje smo imali unutar bazena, sada to sve rade spasioci. Pa njihov posao je bezbednost kupača, znači ne daj Bože da se neko utopi ili udavi. I naravno njihov posao jeste i da reaguju da nema skakanja u bazen, gde mogu dečica, u kom bazenu da se kupaju, tako. Malo su oni tu bili, da kažem, strožiji u odnosu na, i već na samom početku, malo su uniformisaniji i strožiji su nego naši Valjevci. Jeste, buni se naš narod zaista non stop, ali verujte, oni su pravi profesionalci što se toga tiče. I tu nema priče. Znate, nemojte skakati odmah, čuju se pištaljke više puta nego to što je bilo prethodnih godina, ali šta ćete, tako je. Mislim, narod će se navići na njih. Bar ove godine, a sa sledeću vidjet ćemo. Ne znamo sad šta će biti, da li će se ovi naši momci bolje organizovati. Ja kažem, zaista, ja mislim da je čak i ova organizacija koja, mislim, čak i šta više i najveća u našoj državi, da za njih mesta ima i kod njih. Znate, sigurno, verujte. Jer prosto i treba da bude takva jedna organizacija na jednom mestu i da rade sve. Jer imate, mislim, više ni u vas spasioci, oni koji mogu da rade na bazenima, akvaparkovima, oni koji rade na otvorenim vodama, oni koji rade na jezerima, morima i tako.